Neko je smogao snage da kaže dosta. Važno je zdravlje dece od povlađivanja željama. U školi Jovan Jovanović Zmaj u Sremskoj Kamenici su od dana za učenike zabranjeni telefoni. Na dvorištu nismo primetili apstinencijalnu krizu. Deca su se igrala i pričala. Otpora će još neko vreme sigurno biti. Mislim da je veoma efikasno i da će poboljšati neko ponašanje dece i sve to, da ćemo biti onako više društveni i to. Tako da meni ne smeta puno. Onako. Čudno jeste, ali... Neobično ti je malo što nemaš mobil. Da. Ja mislim da je sve najbolje. Ja mislim da nije baš najbolje. Zašto? Pa zato što trebaju telefoni da se, na primjer, javljamo u toku časa ako se nešto desilo kući i kako će neko da sazna, na primjer, ako se nešto desilo kući i kako će neko da dobije informaciju za to. Nedostaje li ti danas telefon? Da, danas je dosadno na dežurstvu. Škola je meru donela na osnovu odluke koje je donelo Ministarstvo prosvete, a po kojoj se školama ostavlja mogućnost da uvedu zabranu. U upravi navode da su dobili punu podršku Saveta roditelja. Jesmo primetili da teško prate predavanje nastavnika, da su odsutna deca, znači da ih usmerimo na neki pravi put, a da im ne bude telefon stalno u ruci. Znači, kada krene odmor, deca izlaze iz učionice i koriste mobilne telefone na odmorima. Tako da, nadamo se ovom odlukom da ćemo doneti da se oni više druže između sebe i da bolje uče. Mobilni telefoni su za učenike u ovoj školi potpuno ukinuti. Obavezni su da ih ostavljaju kod kuće. Za neophodnu komunikaciju su zaduženi dežurni nastavnici i učitelji. Nadamo se da će i druge škole slediti ovaj primer, da deca malo počnu da nam se druže.